Dragi prijatelji, večeras ćemo u čudnim pričama obraditi jedan slučaj na vaš zahtev. I ovo neće biti baš tako laka priča, jer se radi o jednom dečaku, zapravo o detetu. A kako je počela ova priča? Ova priča je počela 18. avgusta 2016. godine, kada je jedan otac ušao u policijsku stanicu Zvornik u Zvorniku i prijavio je nestanak svog dvogodišnjeg sina Lazara. Rekao je da je njegov sin nestao, najverovatnije 16. ili 17. avgusta, znači dan, dva pre toga, i da mu se od tada gubi trag. I plaši se za njegovu sudbinu, zato što mu je njegov šurak bio sumnjiv. Sada, o čemu se zapravo radi i ko je dečkić koji je nestao i koji je navodno pobegao iz kuće svoga ujaka, a ima svega nepune 2 godine. Radi se naime o dečaku koji se zove Lazar Rebić. Lazar je rođen 2014. godine u Zvorniku, a živeo je u selu Petkovci sa svojim roditeljima nekoliko meseci, znači kao beba, sa majkom Rosom, koja je rođena kao Rosa Stankić. Rođena je u zaseoku Đevalje, u selu Donja Kamenica, u blizini Zvornika. Ona je osnovnu školu završila prvih 4 razreda u selu Donja Kamenica, a kasnije je krenula u školu u Zvornik, kako bi završila 8-godišnju školu. Međutim, od samog početka njenog školovanja nastali su problemi sa ovom mladom devojkom, odnosno devojčicom. Ona je bežala iz škole, neretko je tako stopirala neke šofere, otišla bi, bez obzira što je bila mala devojčica, išla je u osnovnu školu. Ona bi tako odlazila, nije je bilo po nekoliko dana i po 10 dana je znala da bude u nekim skitnjama. Rosa je bila problematična i zbog toga je nekoliko puta bila u popravnim domovima. I ona je stasala kao devojka odrastajući po popravnim domovima. Najverovatnije da je u tom razvoju došlo do poremećaja njene socijalne inteligencije. Ova mlada žena nije završila ni osnovnu školu, nije radila nigde, išla je, skitala je po zvorničkim kafanama i tako jednom prilikom u tim kafanama ona je i upoznala svog budućeg supruga. A ko je bio taj mladić? Taj mladić je bio iz okoline Zvornika, tačnije iz sela Petkovci. Zvao se Slađan Rebić, radio je u jednoj firmi u Zvorniku i bio je jako vredan i čestit radnik. Voleo je da radi, bio je napaćeno dete. On je odrastao sa svojim ocem, za majku nije ni znao jer ga je majka ostavila kada je imao svega 3 meseca. Pobegla je tamo sa nekim čovekom i on je malte ne nikada nije ni upoznao. Mislim, teška sudbina. Njegov otac se bavio poljoprivredom i sekao je drva u šumi. Znači, jedan težak i naporan život. Slađan, bez obzira koliko god je bio vredan, častan i pošten, nije ga nešto život mario i nije uspeo da obezbedi neka velika ekonomska sredstva, jer na kraju krajeva radio je za neke prosečne plate koje su tada bile u tom periodu malte ne u čitavom regionu i nije to bio neki novac koji bi mogao da izazove neki ekonomski bum u nekoj porodici. Ali on se zaljubio u Rosu Stankić i u tom zabavljanju najverovatnije da je Rosa i zatrudnela. I on je odlučio da je zaprosi. Otišao je u selo Donja Kamenica, pored Zvornika, u zaseok Đevalje, kako bi zaprosio Rosu. I tamo je upoznao naravno i njene roditelje, oca Peru i majku Milenu, koji su bili oduševljeni time što je u njihovu kuću došao prosac za njihovu Rosu. Naravno, tu je upoznao i njena 2 brata i svi su bili za da se Rosa
uda za Slađana. Jer odmah im je na prvi pogled Slađan izgledao kao neko ko može da se stara o porodici i ko može da zaradi da izdržava tu porodicu. I da se na kraju krajeva stara o Rosi. Jer moram da kažem, njeni roditelji su Rosu smatrali za onako problematičnu osobu zato što je često odlazila od kuće i što se odavala skitnji. Nekada je išla i preko Drine za Srbiju, lutala je tako sa nekim šoferima, svašta nešto je radila. I kada je došao Prosac u njihovu kuću i kada su vidjeli da je taj momak zapravo jedan pristojan, onako lep mladić, odlučili su da Rosu udaju. Kada sam rekao da je Slađan došao u selo Donja Kamenica kako bi isprosio Rosu, on je morao da ode u zaseok Đevalje, gdje se nalazila kuća Stankića. Njihova kuća je jedna stara kuća koja je zidana, pitaj Boga kad, onako baš sa niskim vratima i sa niskim plafonom. Nećete verovati, to je sve visoko kada se uđe otprilike unutra, negde oko 1,75 m. Međutim, njima je to odgovaralo, zato što su oni svi nekako po šablonu niski rastom. Nije sada da su oni imali neki hormonski poremećaj, jednostavno tako su bili genetski niski. A ta kuća, slobodno mogu reći, bez uvrede, sada ako to neko čuje od Stankića, više deluje kao neka koliba nego kao kuća. I najverovatnije da je to nekada bila koliba, pa je onda uz pomoć rođaka i komšija pomognuto Stankićima da oni to koliko toliko srede i da mogu da žive u toj takozvanoj kući. Inače, taj zaseok Đevalje, on je udaljen nekoliko kilometara od centra sela Donja Kamenica i ide se ovako uzbrdo nekim puteljcima koji apsolutno nisu za automobil. Pre svega jako su uski, nije ni kaldrm, to je onako baš razlokani zemljani put, užasan je, može samo da se dođe nekom kampanjolom, nekim džipom ili traktorom i može da se dođe pešice. Ili da se raspali onako kroz šumu pravolinijski, onako uzbrdo ili nizbrdo, zavisi u kom smeru idete, ali kada se popnete ovako gore u taj zaseok i kada pogledate od kuće Stankića selo koje se nalazi dole u dolini pored reke, imate utisak kao da ste se popeli na vrh Kilimandžara i dole posmatrate onu savanu. Bukvalno tako. Sada, Stankići kao Groštaci najverovatnije da su navikli da žive u takvim uslovima, čuvali su nešto sitne stoke, koze, ovce, imali su i neku kravicu, a na kraju krajeva glavni prihod su im bile gljive koje su oni skupljali u šumi i prodavali su ih dole u selu u prodavnici da bi se konzervirale i izvozile za Italiju. Takođe su se bavili ponekad sečom drva u šumi. Sada, Stankićevi, odnosno Perini i Milenini sinovi, oni su, pored skupljanja gljiva, išli ponekada i sezonski radili u seoskoj pilani. Pogotovo stariji sin Mijat, on je radio po nekoliko meseci u pilani i primao bi tamo, koliko sam ja čuo, oko 400 maraka. On nije bio oženjen, voleo je da popije dosta, pričam o Mijatu, o najstarijem sinu Stankića, i tada kada je ugledao svog budućeg zeta, on se oduševio, otišao je tamo u sobu, izneo je flašu rakije i rekao je: zete, moramo da popijemo. I onda su oni svi tu onako u krug tape, popili litar rakije, dali su blagoslov Rosi i rekli su: Rosa, ovu priliku ne smeš ispustiti. Ideš ti sada u Petkovce kod našeg zeta Slađana i bit će ti tamo dobro, bit će on tebi dobar muž. I svi su bili oduševljeni. Bila je oduševljena i majka Milena, koja je po meni jedna vrlo fina i dobra žena. Dok ovi svi ostali, onako koliko sam uspeo da provalim iz ovih snimaka, imaju neku dozu lukavstva u sebi, što me strašno nervira kod ljudi. Mi smo onako prosti, nismo završili neke škole, neobrazovani smo i pokušavaju da se prikažu glupljim nego što jesu.
A to je jedna doza lukavstva, odnosno priprema da vas navuku na neki tanak led kako bi vas nešto prevarili. Sada, da li je to zbog iskustva oko trgovine sa gljivama, jer moram nešto da vam kažem. U toj trgovini sa gljivama, bar što se tiče ovih nakupaca, nisam upoznao ni jednog čestitog i poštenog nakupca gljiva. Svi su prevaranti i lažovi. Ne znam za ove iz Bosne, ali što se tiče za ove iz istočne Srbije, kada sam u jednom periodu karijere radio tamo u Braničevskom okrugu, bar 10-ak njih sam hapsio po službenoj dužnosti zbog raznoraznih prevara i malverzacija. Bukvalno ti trgovci pečurkama podsjećaju na one džambase koji trguju konjima. Samo su džambasi koji trguju konjima bar jedno 10 puta pošteniji od ovih. Ali bukvalno nisam upoznao ni jednog poštenog trgovca pečurkama. Čast izuzecima, ti koji su bili pošteni, sigurno su propali u toj priči. Garantovano. Znači, ne pričam o uzgajivačima šampinjona, bukovača i nekih drugih gljiva. Pričam o nakupcima koji otkupljuju šumske plodove. Sada, zbog takvih lukavih nakupaca pečuraka i ovi što skupljaju pečurke po šumama, oni su prinuđeni da se služe raznim lukavstvima kako bi ovima doskočili. I recimo znam da drže recimo pečurke po celu noć u vodi kako bi im ujutru prodali i kažu evo sad smo stigli iz šume, tamo pada kiša i onda im prodaju one vrganje, a unutra 50% vode. I onda kada prodaju suve vrganje, bar 30% su unutra suvi krompirići. Svašta nešto rade, mislim iseku kao čips, isuše i onda pomešaju sa vrganjima i ovi to onako kupuju, jer to se donose ogromne količine. I onda tako ko koga zezne, ovi zeznu ove na otkupnoj ceni, ovi ove na kilaži i mislim tu stalno neko nekog vara. Na kraju Italijani zbog toga vrate ceo onaj kontingent otkupljenih pečurki, pa se sada vi mislite. I to je ta priča. Mada moram da kažem da postoji neka stara izreka, odnosno neka stara bajka gde su patuljci, kada bi živeli u nekim planinama, birali da žive upravo u onim oblastima gde rastu vrganji. Sada, zašto su oni birali te šume gde rastu vrganji? To sam čuo u homoljskim šumama, doduše, od onih sakupljača gljiva, po nekim selima tamo blizu Dunava na Miroču. I šta kažu? Zato što je vrganj pun eteričnih ulja koji daju energiju u mozgu, da može mozak da razmišlja o nekim višim stvarima koji su zapravo glavni element da bi patuljci opstali, jer patuljci moraju mnogo da maštaju o nekom svom tom čarobnom svetu, a inače rade uglavnom po rudnicima, kopaju zlato, oni su opsednuti zlatom, hrane se gljivama, obično vrganjima, koji su jako, jako dobri jer su puni tih proteina i na kraju krajeva eteričnih ulja. I šta su mi rekli ovi sakupljači gljiva? Ima vrganja i u Rumuniji i u Bugarskoj, ali najbolji su od Dunava pa do Jadrana. A zašto? Zato što upravo imaju najveću koncentraciju tog eteričnog ulja i kažu da su i keltski druidi, dok su živeli na području Balkana i po našim šumama, isključivo jeli te vrganje i da su oni bili tekako bitni za taj njihov način života, za tu njihovu magiju i na kraju krajeva i za hranjenje i potrebe njihovog mozga. Sada, šta je važno? Važno je znati da Italijani, bez obzira što znaju da su naši nakupci veliki prevaranti, jako im je bitno da kupe naš vrganj. Jer kaže, 1 tonu našeg vrganja mešaju sa 10 tona rumunskih ili bugarskih vrganja, da bi oni poprimili ona upravo eterična svojstva iz naših pečuraka. Sada, da li ovi naši nakupci to lažu ili je to stvarno tako? I mislim da jeste, jer na kraju krajeva imao sam prilike da razgovaram sa velikim trgovcima pečuraka upravo iz Francuske
i iz Italije i oni su to potvrdili. Kažu da gdje raste ta vrsta vrganja koja raste kod nas, koji se zove đed ili dub, je zapravo odlika podneblja gdje žive najkvalitetniji ljudi. I ja nisam niti rasista, niti nacionalista, ali mislim da upravo na ovom našem podneblju, na podneblju bivše Juge, žive najzdraviji, najkvalitetniji i najlepši ljudi. Nisam narcisoidan kada je naša rasa dinarska u pitanju, ali zaista to je tako i na kraju krajeva mnogi naši sportski rezultati u svetu to i potvrđuju. Naši ljudi sa ovih prostora, bez obzira da li su iz Bosne, iz Dalmacije, iz Šumadije ili možda iz Makedonije, zapravo su pravi ljudi, oni koje treba poštovati i ja zato volim sve ljude iz bivše Juge. Nego da se vratimo mi na ovaj slučaj o kome sam počeo da pričam. Kažem, dok sam gledao snimke porodice Stankić, došao sam upravo do tog zaključka da su se oni namazali u toj nekoj priči sa ovim nakupcima i da su postali lukavi i da imaju neku dozu lukavstva kada se priča sa njima. To se ne odnosi i na majku Milenu, jer ona mi deluje onako najiskrenije i najpoštenije. To je jedna divna ženica koja je niska rastom, ali je jako vredna, poštena i časna. I čudi me da je Rosa postala tako bezobrazna i da se tako neodgovorno ponašala u mladosti pored ovako divne i drage žene, odnosno njene majke, Milene. I Rosa je posle svega otišla za Petkovce i počela je zajednički život sa Slađanom. U početku je to bio brak koji obećava. Slađan, kao što sam rekao, živeo je sa svojim ocem u veoma oskudnim uslovima. Radio je nekada i po 2 smene kako bi zaradio što više novca, jer supruga Rosa je, hvala Bogu, ostala trudna. Rodila je i sinčića, bili su svi oduševljeni. Bilo je to veliko veselje u kući Rebića, došle su sve komšije, tu se veselilo, slavilo, pilo. Te 2014. godine rodio se naslednik Rebića, rodio se mali Lazar. I mali Lazar je počeo da odrasta kao beba u jednoj, na prvi pogled, onako siromašnoj, ali normalnoj porodici. Jer na kraju krajeva ne mogu se svi roditi u nekim buržoaskim uslovima. Sada, u početku Rosa je delovala kao majka koja je zainteresovana za svoje dete i pokušavala je da glumi divnu i poštenu suprugu. Kuvala je ručak svom mužu, Slađan je bio zadovoljan, održavala je higijenu, bila je čista u kući, znala je da opere garderobu i svom svekru i Slađanu i naravno oko deteta se trudila. Sve je to nekako bilo Slađanu u početku lepo, to mu je davalo još više snage da radi u svojoj firmi gde je radio. Svaku paru je štedeo i donosio je u kuću. Međutim, i pored toga što je Rosa ponovo, hvala Bogu, zatrudnela posle godinu dana, ona je pokazivala već u tom periodu neke znake nezadovoljstva. Prebacivala je Slađanu: Slađane, samo znaš da radiš, slabo dolaziš kući, nikada kao pravi muškarac nećeš da kažeš: Roso, ženo, ajmo do grada, idemo u kafanu, da pojedemo recimo roštilj, da popijemo litar vina, litar kisele vode i da se opustimo. I Slađan je bio zgranut, u smislu, ne znam ni on šta se toliko zgranuo, jer između ostalog on je Rosu i upoznao u kafani. Rekao je sigurno njoj treba malo izlaska, eto, uskoro tamo u susednom selu ide neki vašar, otići ću sa Rosom i sa bebom na vašar. I to se i desilo, otišli su na vašar. Tako kada ima neka igranka ili neko slavlje u selu, on bi izašao sa Rosom ili bi otišao ponekad vikendom sa njom do Zvornika kako bi popili piće u nekoj kafani
i tako. Međutim, to što je on pokušavao na neki način da smiri situaciju u svojoj kući, pokušavao i da razgovara sa Rosom, u smislu, ako ti se ne sviđa da živiš u Petkovcima sa mojim ocem, ajde da iznajmimo stan u Zvorniku. Međutim, Rosa je rekla, ma ne, meni tamo odgovara, sve je to super. I 2015. godine oni dobijaju i drugog sina Marka. Slađanovoj sreći nigde kraja, bio je presrećan. Imao je utisak da će eksplodirati od sreće, da će pući kao boca šampanjca kada se otvara. Međutim, šta se dešava? Samo posle nekoliko meseci, kada je došao i drugi sin Marko, Rosa je postala nepodnošljiva. Počela je da priča kako ona ne želi više da živi u ovom selu, kako ona želi da ide u grad, da pronađe neki posao, možda i da kelneriše. I onda je onako ustala demonstrativno i rekla je, ja više ne želim da živim s tobom, ostavljam i tebe i decu. Pošto voliš decu, eto ti ih, ja odlazim i nemoj me tražiti, idem za Zvornik. A možda posle Zvornika idem i dalje, možda za Beograd, a možda odem i za Nemačku. I Rosa kreće, Slađan, stani Roso, gde ćeš, pa zar je moguće da ostavljaš mene i decu same, daj molim te, ne znam šta ću sa decom, kaže ne zanima me, javi se u socijalnu službu, a ja ću ti javiti dan kada ću zakazati parnicu oko razvoda. I ode Rosa. I šta se dešava? Kasnije su je ljudi viđali kako sedi po zvorničkim kafanama, kako sedi do fajronta, onda onako nekada se i napije i ode sa ko zna kojim ljudima. Šta je to njoj trebalo, to je samo ona znala. Najverovatnije da je imala neki poremećaj u glavi. Ja pretpostavljam da se radi o bipolarnom poremećaju, ali ja ne mogu to da tvrdim, to je samo moja pretpostavka. Na kraju krajeva možda imala i neke velike traume u odrastanju, možda je bila seksualno izlostavljana, pa je odlučila da ne kažem od roditelja, nego ko zna od koga. Možda je u tim svojim skitnjama dok je bežala od kuće i škole, ko zna sve šta doživela i na kraju krajeva po tim popravnim domovima bežala je ona nekoliko puta iz popravnog doma. Ko zna šta se sve dešavalo u njenom životu. Sada, ono što je evidentno, to pričaju svi ljudi iz Zvornika i iz okoline, da je ona viđena po zvorničkim kafanama, kako sedi do fajronta i kako menja kafane, samo ide od kafane do kafane. Šta je ona radila i čime se bavila, to stvarno ne zna. Ali je ona možda čistila ili možda prala čaše po tim kafanama, to znaju najbolje vlasnici tih objekata gde se Rosa kretala. Samo je Rosa znala zašto je posle 3 meseca od odlaska iz kuće svoga supruga odlučila da pokrene brakorazvodnu parnicu. Da li se ona zaljubila tamo u nekog po tim kafanama ili je možda odlučila da ponovo bude slobodna žena, to je samo ona znala u tom trenutku. Bitno je da na sudskom ročištu u vezi razvoda prestaje brak između Rose i Slađana. Rosa je ponovo uzela svoje prezime Rosa Stankić. Slobodna je žena i na tom ročištu je rekla da njoj deca nisu potrebni, da je ne zanimaju, da ona ne želi da se stara o svoja 2 sina. I sud naravno nije mogao da dodeli Rosi decu. Dodelili su decu suprugu, zapravo ocu, Slađanu Rebiću. Međutim, šta se dešava dalje? Slađan Rebić posle mesec dana je u socijalnoj službi u Zvorniku rekao da on ne može da se stara o deci zato što on non stop radi i ne može da im se posveti, da ih on voli, da ih obožava i da će on davati ne pola, nego 70% svog primanja za izdržavanje te dece, ali da on ne može da se brine o toj deci. Neka Centar za socijalni rad pita Rosine roditelje da li bi oni možda želeli da se brinu o deci. Zato što je znao da ih baka Milena veoma voli. I radnici Centra za socijalni rad su to i uradili.
pozvali su Milenu Stankić da je pitaju da li bi ona želela da se brine o deci. I ona je to i prihvatila. U januaru mesecu 2016. godine Centar za socijalni rad je dodelio staranje nad decom baki Mileni i deda Peri Stankić, zapravo Rosinim roditeljima. To su vrlo mala deca. U tom periodu mali Lazar ima jedva nešto više od godinu dana. Što se tiče malog Marka, on je beba od svega nekoliko meseci. I baka Milena se brinula o njima. Mislila je ona da može da se nosi sa malom decom. Međutim, godine su učinile svoje. Baka Milena je sada bila već žena u godinama. Pila je i ona šaku lekova, te za ovo, te za ono. Naravno i deda Pera. Tu su bili i ujaci. Svi su oni nešto tu kao pomagali kako bi se oko te dece starali. Međutim, konstantna briga o deci sprečavala je Milenu da ide u šumu i da traga za pečurkama. Tako da jedan vid izvora prihoda bio je sasečen u jednoj meri porodici Stankić. Ujaci idu sa svojim ocem Perom redovno da beru gljive, kad god ih ima, u šumi, a stari ujak Mijat radi i u seoskoj pilani. Tamo zarađuje 400 maraka, ponekad ode u kafanu da se napije od muke. I šta se dešava sada? Deca pate, treba im majka. Baka pokušava da zameni majku, međutim, to su samo pokušaj. Što se tiče majke Rose, ona i ne dolazi i ne obilazi decu. Otac Slađan radi po 2 smene, donosi redovno novac svom tastu i tašti za izdržavanje dece. Plaća i onu sudsku apanažu koju je prihvatio, 300 maraka mesečno. I još par stotina maraka da tastu i tašti, kupuje hranu, mleko u prahu, pelene, sve ono što treba. Takođe kupuje i sredstva za higijenu, međutim, nije to bilo dovoljno, a u međuvremenu u kući Stankića se dešava još nešto. Vidjet ćemo šta. Šta se zapravo dešava kao novina u porodici Stankić? Mijat, najstariji sin, dok je išao iz pilane posle plate, svratio je u seosku kafanu, u Kamenici. I tamo kada je ušao, prvo što je primetio, nova konobarica. Naručio je Mijat jedno piće, drugo piće, treće piće, naručio je piće i konobarici, ušao je u priču sa njom, počeo je da joj deli i komplimente, najverovatnije onako kako je znao i umeo. Piće je prihvatila, bila je zadovoljna zato što je dao i bakšiš. Na kraju, sutradan, ponovo se pojavljuje Mijat, nastavlja sa tim vidom udvaranja, ajde da se napijemo i te fore, što je ta plava devojka, odnosno konobarica, i prihvatila. Naravno, svi su govorili, došla je nova konobarica i nije iz mesta, nije ni iz okoline, došla je čak iz Tuzle. I tu je Mijat počeo da priča sa njom, rekao je, devojko, odakle si, kako se zoveš? Ona je rekla, ja sam Fata, dolazim iz Živinica, iz okoline Tuzle. Koliko si stara, da li si slobodna? Pa kaže, ja nemam još ni 30 godina, malo ga je tu slagala, slobodna sam. I onako prihvatila je njegovo udvaranje. Ko je to vid udvaranja bio? Najverovatnije, ajde popij ti jednu, i tako su se svake večeri napijali Mijat i Fata. I na kraju je Mijat tako pijan i zaprosio, a pijana Fata je to i prihvatila. I odlučila je da se uda za Mijata i da dođe da živi u njegovoj kući. Sa njegovim roditeljima, sa njegovim mlađim bratom i sa decom njegove sestre, Rose. I šta se sada dešava? Početkom februara meseca 2016. godine Mijat dovodi nevestu, Fatu Durak iz Živinica, koja je doduše rođena pre 34 godine, ali ne u Živinicama, nego u Sokocu.
Tamo u Sokocu je završila samo 3 razreda osnovne škole, a onda je sa roditeljima došla za Živinice, nije ni išla više u školu. Roditelji su radili po nekim kombinatima industrijskim u Tuzli, putovali su Živinice Tuzla, a ona je skitala tako po Živinicama, bežala i od kuće, išla je od kafane do kafane i vrlo mlada je počela da se ponaša tako kao kafanska devojka, znači još kao dete. Prosto za mene je to neprihvatljivo. Zamislite vi dete koje je u 3., 4. razredu osnovne škole i počne da skita po kafanama. Totalno ludilo mozga. Fata Durak je zapravo bila takva osoba i tako je odrastala u tom svetu. I taj njen način života se produžio na 20 i kusur godina. Ko zna šta je ona sve doživela i preživela i prevalila za sve to vreme preko glave. Mogu samo da zamislim. Mogla je da snimi čitav serijal filmova o kafanskom životu. Bitno, Fatima, zvana Fata Durak, dolazi u kuću Stankića. Roditelji su je prihvatili. I ona sa Mijetom živi punih 5 meseci u toj kući. Međutim, ona više ne radi u kafani, sedi tu po ceo dan, ne radi ništa, voli da potegne koju čašicu više, svakog dana je pijana. Navodno ona sada se brine oko dece. Svekrva Milena sa svekrom Perom odlaze u šumu kako bi brali gljive, odlazi i najmlađi sin, a najstariji sin Mijat odlazi na rad u pilani. Fata ostaje da čuva decu i da kuva ručak. I naravno, kao stimulaciju svakog dana, Mijat njoj ostavlja flašu šljive. I onda Fata popije koliko joj se pije, skuva tamo neki pasulj ili ko zna šta već skuva, ispeče hleb. Šta je mogla da radi tako pijana, to su znali ukućeni i ona, ali na kraju krajeva svi su bili zadovoljni. Niko ništa nije prigovarao, osim što je majka Milena primetila da Laza ima sve češće i češće neke masnice po licu i po telu, po rukama pa i po guzi. I kada bi pitala Fatu, dobro, jesi ti tukla možda Lazu? Ma kaže, nisam ga tukla, Bona, eto on igra se pa je nespretan, pa pao, pa udario glavu, te danas udario glavu u zid, te sutra udario glavu u štok od vrata, te preko sutra pao sa noše, pa povredio ruku i koleno, te svašta nešto je pričala što nema veze sa životom. A šta radi otac Slađan Rebić? On je sada oduševljen što je u kući mlada žena, jer je mislio mučenik da će ta mlada žena da se bolje brine o njegovoj dečici. I pored one apanaže što je plaćao od 300 maraka, sada na ruke daje Fati 200 maraka zato što se brine o njegovoj deci. I ovaj čovek je te 2016. godine za brigu o njegovoj deci izdvajao 500 bosanskih maraka. Ako pogledamo sa druge strane da je njegov bivši šurak Mijat radio u pilani za 400 maraka mesečno, to baš i nije mali novac. Više je Slađan Rebić davao za čuvanje dece nego što je ovaj za mesec dana zarađivao u pilani. Doduše, najvjerovatnije on je tamo u pilani radio kao neki leteći momak, nemam pojma, ali opet rad u pilani, šta god da radite, nije lak posao. Nemoj da se lažemo. I ako se njemu isplatilo da za 400 maraka svakog dana ide i radi, 500 maraka u toj kući kada on ovako da li preko računa, da li na ruke ovoj Fati 200 maraka, nije to baš malo i nije za potcenjivanje. Međutim, da zanemarimo sada tu priču, da se vratimo na decu. Rebić dolazi samo 2 puta mesečno kako bi uzeo decu kod sebe, da bi provela posle podne nedeljom. I on je primetio da Laza na sebi ima sve više i češće masnice. I pitao je i svog bivšeg šuraka, a i sada šurnjaju
Fatu, šta se to dešava, zašto je njegov sin sve češće i češće u tim masnicama. I Fata mu je rekla isto što i svojoj svekrvi Mileni. On je sad prohodao, vrlo je nestašan, voli da se igra, sve češće i češće pada. Mislim, mala deca tako kad padaju, sve padaju na glavu i sigurno i ja kad sam bila mala da sam padala kao beba baš pravo na glavu i ako nema neko pored mene, a ja ne mogu stalno da budem pored njega, eto to se desi. I sada kada je to primetio Slađan, ne znam zašto nije odmah to prijavio socijalnoj službi. I ne znam da li je uopšte socijalna služba iz Zvornika obilazila ovu porodicu da vidi u kakvim uslovima žive ova dva mala dečaka, odnosno beba i dečak od nepune 2 godine. U tom periodu mali Laza ima 1,5 godinu dana. Baš je mali. I ne znam šta dete od 1,5 dana može, nije to formula pa da on trči ne može da ga stigne Fata, koja je u najboljim godinama. Međutim, kad ona ostane sama, ona uzme mobilni telefon, priča ko zna s kim, zove ko zna koga je znala iz ove ili one kafane, priča neke gluposti, onda se nervira što dete traži ovo ili ono, ona ga izudara, a posle toga ga tuče zato što je dete plakalo, nije moglo da se dobro ispriča u tom telefonskom razgovoru i te batine i to maltretiranje su primetili svi u kući. I kako nisu preduzeli neke mere da ovo dvoje jadne dece ode iz ovog pakla koji ih je snašao. Najbolja priča za ova dva dečaka bila bi ta da ih je Centar za socijalni rad poslao u neki dom ili da ih je dao u hraniteljske porodice koje imaju uslova za tako nešto. Jer ovo je strašno. Ne znam ko je bio u tim komisijama tog Centra za socijalni rad iz Zvornika kada je došao da pogleda priču gdje treba deca da budu dodeljena, kada su skapirali da su tu dva problematična alkoholika, ujak Mijat i sada ujna Fata, kojoj je samo bio alkohol u mislima i cigarete. Ona bi znala da se izviče i na Mijata, da mu zapreti batinama, da mu kaže ti si debil, kreten, ostavit ću te, nikad se nećeš oženiti ako te ja ostavim. I Mijat se plaši od toga. Zapravo po Mijatovoj priči on je bio jako neiskusan sa ženama i ja sam ubeđen da je on sa Fatom izgubio nevinost. Možda je to vama sada čudno, ali meni nije. Imao je Mijat neki problem, bez obzira to što je imao problem i sa okom, da ne ulazimo u tu priču. Mijat je imao neke ozbiljne probleme. On možda je bio vredan, radan kada ga roditelji nateraju da radi i da ide da skuplja gljive. Sve to ja ne sumnjam da je to tako. Ali Mijat je u Fatu sada gledao kao u Boga. Ona je za njega bila sada sve i sja. Znači, ono što kaže Fata, tako mora biti. I samo je molio Boga, Bože, nemoj samo da me Fata ostavi, šta ću jadan ja. Nikad se oženiti neću. I Mijat i Fata su u kući njegovih roditelja proveli 5 meseci. A onda su odlučili da odu u centar sela, jer je tako htela Fata. I Fata mu je rekla, tamo ćemo iznajmiti kuću, nađi neku kuću gdje ćemo živeti i ja ću pokušati da nađem posao ponovo u kafani. 2 plate, dobra priča. I Mijat je stvarno našao jednu kuću i pored velikog protivljenja roditelja, on je odlučio da ode sa Fatom. To je bilo krajem juna meseca, ali na opšte zaprepašćenje svih, oni sa sobom vode i malu decu, koje su sudskim rešenjem i odlukom socijalne službe iz Zvornika dodeljena njegovim roditeljima, zapravo Mileni i Peri, na staranje i na čuvanje. Fata i Mijat bez velikog protivljenja roditelja, zapravo nikakvog protivljenja roditelja, odvode decu nekoliko kilometara od njihove kuće, na glavnom putu. Ta kuća koju su iznajmili isto je bila stara kuća, zapravo oni su najverovatnije dobili da besplatno stanuju u toj kući.
Mijatu je bio posao bliži, znači nije morao da pešači 3-4 kilometara od kuće do centra sela, zapravo da ide kroz šumu kako bi radio tamo u pilani. Bilo mu je lakše što se toga tiče. Fata, ko Fata da je mislila da radi u kafani kao kelnerica, ne bi povela tuđu decu sa sobom kako bi ih čuvala. Međutim, šta je ona htela? Ona je htela da sada Centar za socijalni rad počne njoj da plaća ono što plaća njihov otac Slađan Rebić i na kraju krajeva htela je da zadrži onih 200 maraka koje dobija na ruke, bar po priči Slađana Rebića. Slađan je, bar po njegovoj priči, davao 200 maraka svakog meseca Fati na ruke. Sada što je meni najčudnije, pored svega toga što Slađan je govorio kako nema uslova da čuva decu, kako eto otišla su deca kod njegove tašte, on se složio. Ono što je meni najčudnije, Slađan se ništa ne buni kada je otišao da vidi svoju decu i kada mu je tašta rekla, pa znaš sine Slađane, deca su otišla sa Mijatom i sa Fatom dole u selo. Slađan je to prihvatio kao nešto normalno. Zašto nije odmah otišao da obavesti Centar za socijalni rad? Na kraju krajeva, kada je i otišao da ih obiđe i kada je uzeo decu da bi bila kod njega te nedelje, on je opet primetio da ima novih masnica po telu njegovog sina Lazara. Zašto nije odveo dete lekaru i da pita koji je razlog nastanka ovih modrica? Da li je ovo udarac nekim štapom, nekim kaišem, rukom, pesnicom ili je dete palo sa noše? Barem da čuje mišljenje lekara. A lekari, verujem, poštujući svoju etiku lekarsku, da bi obavestili Centar za socijalni rad, a možda i policiju. Da postoji osnovana sumnja da se vrši porodično nasilje nad detetom koje nema ni pune 2 godine. Ovo se sve dešava u julu mesecu 2016. godine, a mali Lazar je trebao 2 godine da napuni tek u novembru mesecu. Mali Lazar je bio strelac u horoskopu. Međutim, bio je jako mali da bi bilo šta preduzeo i imao je zaista nesrećnu sudbinu, da ga se odrekla i majka, da otac nije imao uslova da ga izdržava, a eto, sada je pao u ruke jedne žene koja mu nije ni maćeha, nego eto zla ujna. Zla Fata, koja ga je tukla svakog dana bezdušno. U celoj toj priči, Mijat, ujak ova 2 dečaka, on bespogovorno sluša svoju suprugu Fatu. Doduše, nevenčanu suprugu, ali suprugu. Sa njom je, znači, u bračnoj zajednici. Kako ona kaže, tako se radi. Svakog dana on u kući donosi ono što treba za hranu i donosi flašu rakije. To je najbitnija stvar da ima u kući. Sve ostalo nije ni bitno. I on je prisustvovao nekoliko puta kada Fata tuče malog Lazu, znači dete od 1,5 dana, zato što ona ne može kao da priča na telefon, on joj smeta jer non stop nešto plače, nešto traži i onda je to strašno nervira i onda ona uzme neki štap i tuče ga. A ujak sve to posmatra. I nemoj Fato Bona, ajde, nemoj tako. A Fata bi mu rekla, Mijate, biraj između mene i Lazara. Pa znaš, Fato, da te najviše volim na svetu, bit će onako kako ti kažeš, a Fata bi sve to onako pijana ili poluluda, ja ne znam više da li je više bila pijana ili psihički malo ošinuta, ona bi bila sve žešće i surovija u tim fizičkim kažnjavanjima i u maltretiranju nesrećnog i malog Lazara. Ne znam da li je tukla i ovu drugu bebu, odnosno malog Marka, ne znam da li je tukla i Mijata, ali Mijat ju je slušao i voleo. Najverovatnije da bi nekada u tom pijanom stanju oni vodili i ljubav, ko zna šta su sve radili tako pijani, nisam im držao sveću, ali mogu samo da pretpostavim da je Mijat bio na 7. nebu kada bi legao sa Fatom
u krevet. I prolazili su dani, otac Slađan Rebić bi dolazio, donosio bi sve što treba i dalje od higijene, znači više nije išao gore u zaseok kod tasta i tašte, sada bi dolazio kod bivšeg šuraka i šurnjaje i donosio bi stvari koje su potrebne deci i znao je da deca nezakonito borave sa ovim parom. Sada, u jednom momentu majka Milena kaže da je ona obavestila Centar za socijalni rad. Da li je to tačno ili ne, ja nisam baš siguran. Ali ono što je nenormalno, da tako malu decu za 7 meseci niko ne obiđe, to baš i nije normalno. Takva deca treba da se obilaze bar 2 puta mesečno. Od strane radnika Centra za socijalni rad. Jer to je njihov posao. O kome oni brinu ako ne o bebama? Mislim, mnoge žene su u paranoji, u panici, u strahu šta će im se desiti sa detetom. Ne smeju da ga puste na ulicu, da ga neko ne bi možda ukrao. Nekima se i to desi na nesreću. A ova deca imaju nesreću da se nalaze u kući svoga ujaka i izloženi su maltretiranju od strane jedne žene koja je po meni zaista malte ne preuzela ulogu njihovog dželata. I to maltretiranje je trajalo sve do jedne noći između 16. na 17. avgust 2016. godine. Kada je mali Lazar jednostavno nestao. Zapravo o njegovom nestanku niko ništa ne bi ni znao. Da 18. avgusta nije došao njihov otac Slađan Rebić kako bi ih obišao i kako bi ih odveo u svoju kuću u Petkovcima. I kada je došao, tamo je zatekao bivšeg šuraka, Mijata. Po izjavi Slađana Rebića, njegov bivši šurak je rekao: vidi Slađane, malog je odvela Fata juče uveče, ne znam gde su otišli, evo ne javlja mi se ni Fata na telefon. Ona ga je nekud odvela. I šta je uradio Slađan Rebić? Odmah je otišao u policiju grada Zvornika i prijavio je nestanak svoga starijeg sina Lazara Rebića, koji je u tom trenutku imao nepune 2 godine. I rekao je da sumnja da ga je nekud odvela žena koja se zove Fatima Durak. Da ono što zna o njoj, to je da je radila kao konobarica tu u selu, da ima 34 godine i da je poreklom iz Živinica. I naravno, policija je odmah krenula u potragu za malim Lazom i za Fatimom Durak. Posle 3 dana policija je i pronašla Fatimu Durak kako sedi u jednoj kafani u Živinicama, pored Tuzle. Znači, federalna policija Bosne i Hercegovine privela je Fatimu Durak i predala ju je policiji grada Zvornika. Naravno, odmah su došli i ljudi iz Bjeljine, koja je nadležna za Zvornik, došli su inspektori koji su tragali za malim nestalim Lazarom i posle nekoliko dana koje je provela u policiji, Fatima Durak je rekla da je ona te noći 16. na 17. nekoliko puta Lazara udarila po glavi, da je on pao i da je udario glavu o beton i da je prestao da diše. Pokušala je da ga reanimira, da mu vrati puls i rad srca veštačkim disanjem, međutim nije bilo pomoći. Bar je tako rekla Fatima Durak. I kada je pitao inspektor: dobro, a šta ste uradili sa nesrećnim detetom? Kaže, u tom trenutku je u kući bio i moj suprug Mijat i ja sam mu predložila da nesrećnog Lazu stavimo u veliku crnu kesu za đubre i to smo i uradili. Kada ga je stavio u tu kesu Mijat, on je navukao još jednu posle kesu preko te i omotao je ono telo u kesama nekim delovima odeće. I onda je, kaže, nekud odneo malog Lazu. Ne znam gde. Tako je bar rekla Fata Durak. I kada su pitali
Mijata šta je on tu uradio. On se prvo branio ćutanjem, pričao je neke razne nebuloze, nekoliko izjava je dao koje nemaju veze jedna s drugom. Te bilo je ovako, te bilo je onako, te ja sam zatekao kako Fata leži pored dece na krevetu, mali Laza nije davao znakove života, pitao sam šta se desilo, da li si ga tukla, nisam ga tukla, jesi ga ubila, nisam ga ubila, na kraju je priznala da ga je ubila, svašta nešto, sutradan bi dao drugu izjavu i na kraju je priznao gde je zapravo zakopao malog Lazu. Rekao je da ga je izneo iz kuće i da ga je odneo na imanje koje je zapravo u blizini njegove kuće, tamo gdje žive njegovi roditelji. Na svega nekoliko stotina metara od njegove kuće, u jednoj šumi koja je u vlasništvu njegove porodice, on je tamo zakopao malog Lazu. I mali Laza je tamo bio zakopan 10 dana. 28. avgusta izvršena je ekshumacija onog mesta gdje je zakopan mali Laza od strane istražnih organa, odnosno tužioca, policije i sudskih veštaka. Iskopan je mali Laza, odnešen je na sudsku medicinu u Bijeljini i utvrđeno je da je on ubijen udarcima tupog predmeta u glavu. Nesrećno dete je posle nekoliko dana sahranjeno u selu gdje je živeo njegov otac u Petkovcima. Bila je to velika sahrana, veoma potresna. Naravno, sahranjuje se malo dete. Svi su bili pogubljeni od tuge, od besa, kako je neko mogao da ubije malo i nevino dete. Sahrani je prisustvovala i njegova majka Rosa. Kada su izneli iz kuće beli kovčeg sa telom malog Laze, ona je počela da plače, prišla je i ona i poljubila kovčeg. Svi su onda govorili, eto i ona zna da pusti suzu, kako je bezdušna, ostavila je ovo dete, da ga nije ostavila, to dete bi sada bilo živo. Trčalo bi pored nje i vikalo bi svo srećno mama, mama. Međutim, ovo dete nije imalo srećnu sudbinu, nije mu bilo suđeno da odrasta pored roditelja, njega je sudbina bacila u đavolje ruke njegove zle ujne, koja je posle njegovog ubistva pokušala i bekstvo. Smatrala je da ako ode tamo u Živinice, da je otišla recimo u Patagoniju ili negde na kraj sveta. Međutim, i tamo bi je pronašla policija. Za ovako nešto milosti nema. Ona je uhapšena od strane policije i određen joj je istražni zatvor i njoj i njenom suprugu Mijatu. Par iz pakla se našao iza rešetaka. Mijat je proveo nekoliko nedelja u istražnom zatvoru, a onda su ga sudski veštaci oslobodili da se brani sa slobode. Tako je odlučeno. I on kasnije nije terećen za delo ubistva, niti za delo pomaganja, proglasili su ga malte ne neuračunljivim i smatrali su zapravo da je Fata Durak manipulisala njim. Moramo biti realni i da stavimo ruku na srce. Bez obzira što se radi o strašnom događaju u kome je stradalo jedno nevino dete, moramo sagledati stvar i sa drugog ugla. Da li je Fata Durak psihički bila u stanju da čuva neko dete? Ako nije, zašto to nije prijavljeno Centru za socijalni rad i policiji? Lično smatram da je ovde najveća odgovornost institucije koja se zove Centar za socijalni rad grada Zvornika. Tu nema pardona. Ne možemo mi sada da pričamo kriva je Fata. Kriva je, ali da li je i ona uopšte bila normalna? I da li je ona nečije nečinjenje doživela kao odobravanje? Da može da radi šta hoće sa tim detetom? Na kraju krajeva zatajili su svi. Zatajila je majka nesrećnog Lazara. U samom početku kada ga se odrekla i pobegla od njega. Zatajili su njegovi baba i deda po majci, jer im je bilo bitnije da skupljaju gljive po šumi. Ne čuvaju se više deca sada kao što su se čuvala nekada
pre 40 i kusur godina. To je generalno. Na kraju krajeva da baba i deda treba da čuvaju decu, oni bi ih i rađali. Ne bi se zvali baba i deda, nego bi se zvali mama i tata. Znači, roditelji su ti koji treba da čuvaju decu. Što se tiče Slađana Rebića, čim je prvi put video mastice na telu svog deteta, to je odmah trebao da prijavi Centru za socijalni rad. I trebao je da preduzme konkretne radnje kako bi zaštitio svoje dete. Država će da nađe ili hraniteljsku porodicu ili dom u kome bi ta deca srećno odrastala. Generacije i generacije ljudi je odraslo po domovima, pogotovo posle Drugog svetskog rata, a i posle ovog rata. I mnogi od njih su sada i ugledni profesori, oficiri i na kraju krajeva čestiti radnici i dobri ljudi. Međutim, i pored toga što je Fati Durak suđeno za teško ubistvo, i ona je pravosnažno osuđena na 17 godina zatvora. Njeni advokati su se bunili. Hteli su da dokažu da je ona neuračunljiva. Po oceni sudskih veštaka, Fata Durak je bila uračunljiva. Ali ja smatram da nije ona jedini krivac za ovo što se desilo malom Lazaru. I ovakvi događaji se dešavaju i drugoj deci. I sve dok budemo prebacivali loptu, krivice od jednog do drugog i na kraju osudili samo, recimo, golmana zato što je primio gol, onda će nam se dešavati ovakve stvari. Fata Durak jeste ubica i ona robija, po mišljenju njenih advokata, previsoku kaznu. Po mišljenju nekih drugih ljudi, oni kažu da postoji smrtna kazna, treba je streljati. Po mišljenju nekih drugih, opet sudija, koji su sada advokati, kažu da je kazna prestroga. Zato što znaju majke koje su ubile svoju decu i osuđene su na 5 ili na 6 godina zatvora. Na kraju krajeva, kriva je. Da nije kriva, ne bi bila osuđena na 17 godina. Ali ja samo hoću da postavim normalno pitanje. Šta će ta deca u rukama Fate Durak? Ko je to dozvolio? Da li Centar za socijalni rad, da li roditelji, da li baba i deda, da li ujak? Ako je Fata Durak bila svesna onoga što je uradila, zašto je nesvestan onda bio njen tadašnji suprug Mijat, koji je ujak ovoj deci? Da li je nesvesnom radnjom otišao i zakopao telo malog dečaka tamo u šumi? Ne slažem se s tim. On nije osuđen ništa, on je bio samo svedok. Kriva je samo Fata Durak. Mali dečak je tamo gde i treba, nažalost, da bude, jer on je pobegao iz pakla i otišao je u raj. Jer ovo nam se dešava i upravo pričamo iz slučaja u slučaj kao da radim serijal po tom pitanju, kako roditelji ubijaju svoju decu, kako oni koji ih čuvaju i u koga deca imaju najviše poverenja su zapravo zlikovci i mučitelji te dece, na kraju i dželati koji im donose smrt. I ja sam toliko potresen zbog ovog događaja da više ne mogu ni da pričam. I molim vas, napišite u vašim komentarima da li je samo Fata Durak odgovorna za ono što je uradila i zbog čega robija, ili je odgovornost i na drugima. A do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam sa željom da se ovako nešto nikada ne desi nikome ko vam je drag.